Kažu privilegija je da učite od svojih idola, a fantazija da jednog dana možda zaigrate baš sa njima u reprezentaciji. Takvu mogućnost imaju talentovane rukometašice i rukometaši koji su u međunarodnom kampu Andreja Lekić u Vrnjačkoj Banji. Za nedelju dana ova mlada Norvežanka naučila je nekoliko reči na srpskom jeziku i saznala je mnogo više o rukometu. Ona je samo jedna od 60 devojčica i nekoliko dečaka koji su ove godine u kampu najbolje rukometašice sveta, Andreja Lekić. Uče rukometne poteze, ali i kako da se raduju i tuguju posle pobeda i poraza. I što je najvažnije, uče kako da postanu dobri ljudi. Treninzi su naporni, što vidite i po znoju, koji je na mom licu, ali i pored toga sve radimo uz osmeh. Iznenađena sam koliko se profesionalno radi u kampu, jer očekivala sam manje, a dobila mnogo više. Treneri apsolutno nadgledaju sve što radimo i jednostavno to mi se mnogo sviđa. Sigurno ću doći u Andrejin kamp i sledeće godine. Pre svega sam vrlo srećna što sam mnogo stvari naučila od Andreje. Ona je definitivno naša pokretačka snaga sa energijom koju ima u sebi. Osim toga, upoznala sam nove ljude i stekla nova prijateljstva. A došli su iz Srbije, Slovenije, Makedonije, Finske, Norveške, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Dani su im ispunjeni od ranog jutra. Treninzi su naporni, ali ovo iskustvo za njih neprocenjivo. Mnogo volim kako Andreja igra i želela bih jednog dana da postanem profesionalac kao ona. U Vardaru su svi oduševljeni kapitenom vaše reprezentacije, a ona nam njenu igru i treninge ovde demonstrira na najbolji mogući način. Imaju od koga da uče, sa golmanima radi Katarina Tomašević. Imaju tremu? Pa imaju tremu. Neke imaju, neke nemaju, zavisi od deteta do deteta, ali neke onako sa podrhtavanjem priđu, a neke su onako skroz opuštene, tako da sve zavisi od deteta do deteta. Ali možeš za nedelju dana da im otkriješ neku tajnu? Pa mogu da im otkrijem neku malu tajnicu, do duše oni dosta toga rade u klubovima, ovde kad dođu mi po nešto naučimo za tih 5 dana, važno je da se lepo druže, da nešto ponesu sa ovog kampa i da svi budu zadovoljni. Kondicioni treninzi su zahtevni, ali ne i naporni. Izgledaju kao igra, a pomažu mnogo. Sve je njima potrebno, i snaga, eksplozivnost, brzina, spretnost, okretnost, fleksibilnost, znači jedan kompleksan sport koji zahteva dosta dobru fizičku pripremu. Dame dominiraju u hali sportova u Vrnjačkoj Banji. Ipak nisu sebične. Pomažu dečacima kao što slušaju savete nekadašnjeg vrhunskog rukometaša. Jako inspirativno, jako zahtevno. Čini mi se da traži od nas da budemo i bolji ljudi i da imamo veće poštovanje i veće razumevanje i da se kod nas, pored svega onoga što smo učili, radili u muškom rukometu, da budemo sa više senzibiliteta. I to je meni ovako za sada pozitivno, lepo utiče na moj ten i to je to. Nije teško talentovanim rukometašima da letnje dane provode u hali, kada sa njima trenira njihov idol, Andreja Lekić. Simpatični su zaista, kad se slikaju sa mnom, tresuju se ruke, to je jako simpatično, jako lepo i osjećam zaista neizmjerno zadovoljstvo što sam u ovakvoj poziciji danas da mogu da utičem barem malo na njihov rukometni razvoj. Da ono što vole rade do kraja. Eto, šta god to bilo. Da li to bio rukomet ili neki drugi posao, neka vole ono što rade. I to je to, pravi recept za sve. I sa zalaskom sunca ne završava se njihovo takmičenje, jer uveče pevaju, druže se i nadmeću se za Andrejin dres. Uostalom, privilegija je da na jednom mestu budu Andreja, Katarina i Sanja, a da to nije rukometna utakmica. Ovih dana one su učitelji nekim novim šampionima.